Nemoj Astru, brate. Ne, ništa Astra, alo, je top 3 auto top 3 auto za čipovanje, burat. Beža! Ovo je retariran sa 2,5 HP, a on skače po bombu. Watch kitchen. Kung Fu Panda, brate. Kuhinja, kume, kuina. Kako je se prerao? Bože, majko moja. Kao, Watch Kitchen. Razgovori sa operaterima se snimaju. Molimo vas, sačekajte. Prvi slobodan operater će vam se uskoro javiti. Znaš kako se menja brzine, be? Piše ti na Q. Na Q. Ode! Nego samo se isparkiram. Imamo šofera, imamo sve, brate, ovo je najbolje, ono, iskustvo. Lep te jebo. Peta brzina nije baš najbolja opcija. Brate, znaš šta me zanima? Šta zanima? Ništa, poludao sam, izvini. Hello team. Oh, hello bro, hello. Yo, what's up bro? Ok, imamo retard u timu. Gdje su svi tačno zaputili? Tražimo mjesto za bazu. Moramo ići acila. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. Što radiš ti? Buraz. Ti ne znaš kako ovo kod mene izgleda. Vidim ga. Ani. Vidiš ga? Pucaj! A to ti je Francuz, to je govno. Kupi Mustanga. Brate, Sigurno moja sam nema baba. na tržištu neki da je mlađi od 2016. Pa jebi ga. Znaš kako kažu? Klati pa se plati pa se plati. Ja znam da shiftuješ pička ti materina štrokava. Sad kad mi iskučio jedan T-Rex sa sinke se umorio, hvala Bogu, posle 2 metra. Ne pričam, u stvari ne pričam. Ja ću dočaram. Znači, likovi nisu toliko bitni, bitno je šta rade. Dobro. Bre. A, Šta je ovo? Ajde, Je li to treća noga ili treća ruka, Tebra? Ajde, nacrtaj lepo, neću nikad pogoditi. Ne želim da znam, daj dalje. Stari, ajde, za nju, samo za nju, ajde. Nemoj, molim te. Ovo kurac. Umesto kite nacrtao dildo. Srki, kako je ovo način? Znaš kao, nacrtaj lepo, brate. pa to ti je već četvrta cigara, Buraz, ajde dosta. Da si toliko pod stresom. Tako da mi vozi. Buraz, ti si cijelu paklicu cigara već onako istrošio. Šta ti kažeš? Jel imaš možda slučajno koper? Mislim da si cigan crni i pomeri se. Ajde, svati na tab ovo sranje kad ti uđe u facu. Imam. Nemam koper, fuck. Ja imam 20 godina. Slonce 3! Tank od auto, kupi onaj, ima bukvalno određen, brate, kao tank ti izgleda, ne taj, ima onaj s jačom opremom. Druže, znaš ti ko je, ono, samo da mu ugradiš, brate, cevku, ono i možeš ideš u Palestinu. Ako je otkažu kočnici, nije do mene. Bežo! Miki, zašto si uzeo revolver? Mjau, mjau. Orange, how much is your FPS? 20. Huh? 20. Nice, Orange! When je FPS? 20 FPS. Ma ne bre, još, znaš... Šta sad radim? Čekaj 27 sekundi. I na ništa drugo, a meni sada mnogo jako mi je bitno. Jebote reku. Slušaj ovo, slušaj kriku u pozadini. Meni sada jako mi je bitno. Jebote zaklali. Nemoj sve, jedan još pogled sediš. Evo ti dole Opel Corsa Penetration, šta je ono? Penetration? Perfektno, to je. Ne, radio sam reload. Ne, dalje nisam prešla preko mača. Si položio? Najjače. Koliko si igračaka ima? 15. Ja sam lepo rekao, podeliš moje greške na 2 put padne.
je moguće bre ovo? Stvarno ljudi, mislim, ajmo malo emancipacije. Šta? Nemam pojma. Ovo je Dragana. Šta li krat? Kao Dragan i Dragana. Šta li krat? I ovo je njihov drug Srki. Tuđan i Dragana su se malo udarili u drvo. Malo je udario Srki, dragi. Bless you. Thank you. Inuo mi u mikrofon, brate. O čemu pričamo? Vi ste mentalno na selu. Nismo selo. Imam tablicu. Tablice, jer su toliko u kebini da nigde blizu u okolini nema veći grad. Sija. Let's go short, guys, please. Full short. Go full short. No wonder, go full short, guys, please. Shut up. Kako sam se prodro na njega? 29 minuta čekam. Vaš poziv je sada prvi u redu. Hvala vam na strpljenju. Idemo. 37 minuta čekam. Petri! Prekinuli su mi! Petri, 37 minut, kaže mi jesam prvi na redu i prekine mi! Pomaže Bog. A moram nabiti mikrofon u dupe, bro. Treba da namestim koji je mikrofon. Mare, kako ti nisi dobio kitove, ja dobio sve? Na koliko FPS igraš, Miki? Ne igram. Pomaže Bog. Mare, kako ti nisi dobio kitove, ja dobio sve? Alo, to je on rekao malo pre. Da. Hoćeš da umreš? O! Polomio je vrat, koji kurac, šta se dešava? Beži kur. A gdje? Ovo nije Miki se naljutio. A mislim da je on Skinwalker. Sad sam živ. Sad sam živ. Ali mi umire igrica svakako. Meni Srđan kaže u petak, vidiš Simketa i to sve, vidiš Simketa u sestru. Ja rekao nisam je vidio, on kaže i ne, popustio si sve. Da, Simke i Simketova sestra su dva različita sveta, brate. Ja ne znam ko je to, brate. Corsa C, od 2004. do 6. to je Merak da vidiš. To je milina. Doduše jeste što vozim jednu, pa zato, ali... Nema veze. Liče, nacrtao si, brate, pravougaonik, krug i trougl. Gol. Gol. I onda Džebe bačenih para, brate. Vidi, ja sam nožem, brate, ja sam lud ovdje. Ja sam Rambo. Amadeus. Ajde. Čekaj, odgovaram poruku. Znači, doći ću tamo na Voždovac, glavu ću ti otkinuti. Zapalit ću pola Beograda, ajde. Ladder. Nice, Greg, nice. Thank you. Lost control. Don't pick. Koliko ima konja? 310. Izvadi ga iz autobusa i ubaci ga u moju Corsu. Molim vas, ja ne mogu. 1.3 dizel, hoću da se obesi. Mora ga pokuraš da starta. Ostao si sam na lik, gore je na Sajlasu. A ovo si propustio, Simke, pornići. Imamo dva. Pa da, jedan za tebe, jedan za mene. A Sneško, on će na pamet. Ko će bude Dora the Explorer? Ti? Dora. Dora. Ljudi, nema nikog. Je sigurno, najprej istražiš malo bolje. Nema nikog, majke mi. Balansiraj, ja vam napred samo. Keo nazad, toho, napred. Guraj, jaaaa. Ujebim te život. Guraj. Ajde, ti. Ovdje imate ovako ljude, tužni su. I onda imaš ovdje jednog čoveka. Ne pitaj me. Bože, sačuvao. Jel ovo Isus Hriste? Sjeti Sava deportuje Bugare. Go first bro. I think you are lucky. You are my luck. I'm just kidding. Joking bro. I yes. Možda tovariš, praviš orgiju u kamperu. Bukvalno. Ništa, kupujem, vrati. Ko ti imaš devojku, koji ćeš ti orgije praviš? Koliko para da Sneško da mu devojka naređuje sve, da mora da ćuti, da sluša samo. A zašto ga sad vređaš?
Ja ne razumijem, red. To je tu uređenje, pa ja sam prvi, tako.